Već neko vreme Udruženje predsednika Skupštine stanara aktivno radi na tome da, kako su i sami ranije rekli, smene rukovodstvo gradske toplane, za što su i pokrenuli peticiju, a o tome ću danas razgovarati sa Sašom Kostićem, predsednikom ovog udruženja. Udruženje predsednika Skupštine stanara je već neki izvesan period pokrenulo u peticiju. Dokle se stiglo sa tim i možda da kažemo koliki broj ljudi, da kažem, se odazvao o tom pozivu za smenu rukovodstva toplane, kako ste istražili tom peticijom? Da, peticija je pokrenuta onog dana kada smo bili ispred Skupštine grada da animiramo izglasavanje uredbe o isporuci toplotne energije i do sada je nešto preko 1000 građana potpisalo peticiju. Ona je zasnovana na apsolutnoj smeni kompletnog menadžmenta i mi dalje stojimo iza toga. Peticija i dalje je aktuelna i dalje se vodi potpisivanje. Ono što je glavni razlog zbog čega ste krenuli sa potpisivanjem peticije jeste to što ste i na osnovu nekih izveštaja koje vam je toplana prosledila, dakle, smatrate da toplana nedomaćinski posluje, da ima veoma visok, to jest veliki broj zaposlenih i da su plate u toplani visoke i dalje stojite pri tome? Da, naravno, i to su samo neki od parametara. Mi jesmo zvanično dobili dokumentaciju o toplane iz koje smo na kraju krajeva nakon analize stručnjaka i jednog dela tima koji je po raznim osnovama i po raznim profesijama učestvovao u toj analizi došli do zaključaka da je uopšte nedomaćinsko ponašanje i jedno nesavesno ponašanje kompletnog menadžmenta. Svi proizvodni parametri u zadnjih nekoliko godina, pa bar 4-5, pokazuju da proizvodni parametri padaju, da ono zbog čega toplana postoji apsolutno je u smanjenju, a jedino što su pokazatelji porasta jeste zapošljavanje i visina njihovih ličnih dohodaka. Ja moram da pomenem i to da vi ovih dana i te kako radite na tome da rešite neke stvari koje vas, da kažem, muče ili u kojima ste u nedoumici, a tiču se parking servisa. To je aktualna tema ovih dana. Recite mi, poslali ste proglas takođe o tome, uputili ste neke zahteve koliko znamo njima, pa o čemu se konkretnije radi? Pre svega da isto ono što smo uspeli da uspostavimo u toplani, da i uspostavimo i kod njih zbog čisto građanske kontrole i legitimnosti njihovog rada, uspostavljanje institucije prazne stolice, između ostalog i da nam dokumentuju po kom osnovu i na osnovu kojih dokumenta oni rade ovo što rade. Prvenstveno mislim na harač koji sprovode unazad evo već nekoliko meseci na našim građanima otimanjem lične imovine i odnošenjem automobila po enormno, da kažem, velikom broju po jednom danu. Iz tog razloga smo i na kraju krajeva i zakazali jedno zvanično obraćanje predstavnicima parking servisa ispred njihove kuće u koje ćemo i doći nakon protestne šetnje. Kada će to biti? U četvrtak od 16 časova okupljanje je klasično ispred toplane, da pozdravimo i naše drage prijatelje u toplani. Odatle će protestna šetnja ulicom 7. jula ići do javno-komunalnog preduzeća Parking Servis i završit će se kao po običaju ispred gradske kuće. Mi ćemo to svakako ispratiti. Hvala puno na ovom razgovoru. Hvala i vam. Eto, čuli ste, dakle, bio je ovo predsednik udruženja predsednika Skupštine stanara, Saša Kostić. Razgovarali smo o uvek aktualnim temama poslednjih meseci, a to su toplana i parking servis.